Oh, Ani! Dai, man pure noghi posto che ho iobici. Bici love. Znaš šta, ovi nisu platili kartu, ali će zato biti oljušteni posle. Da, imaćemo šišo. Imaće za tebe ozir, što uvek ostane, pa to nije sapun. Ajde, čao, Ani. Tata, je li ovo učiteljica? Sine, ovo nije učiteljica, ovo je razredni starješina. Priču i porazgovarati oko tvojeg daljeg obrazovanja. A tata, zar ne bih mogao da se prijavim za dopunsku nastavu? Ne može, ti šuti, sjedi tu, uči se, gledaj kako to tata radi. Dobro večer, gospođo. Pardon, gospodice. O, dobro večer. Htio bih s tobom porazgovarati o jednoj vrlo delikatnoj situaciji. 100 ojera. Toliko što se tiče delikatnosti. Tata! I šuti, šuti, pusti mene. Naime, hoću da kažem. Ja sam došao ovdje, doveo sam mog sina. Hoću da kažem, ja i moj sin smo došli. Ja sam doveo sina ovdje, do tebe. Hoću da kažem, ja sam doveo sina ovdje do tebe, ženska glava. Šta ti je? Ju, odakle si ti? On je sa virusnom zaraženim. Kaka virusni, ba? Mrdi dupe. Dupe, ovako? Može. A može i ovako? Može tako. A znam i ovako i svakako. Ovaj, ma šta tupiš? Cena je 100 na sat. Tu sam ja. Tu su muškarci iz sobe. Kao što vidiš, organizacija je na nivou. Mi smo već u Evropi, za razliku od nekih drugih. Kod nas je sve rešeno. Stvarno, tata. Krenuo si kod da kupujemo Delta Maxi. Ti šuti. Šuti! Gledaj mene. Dakle, 100 evra. 100 ara. Evropa. Europa. Ja, Evropa. Kad bolje razmislim... Šta? Za 3 sata nije tako mnogo. A, znaš šta, da izvineš, nije riječ o nam. Nije riječ o me. Riječ je o mom malom, neiskusnom sinu. Jer veruj mi da je meni to sasvim sve jedno. Tata, hladno mi je. Potrči neki krug, uradne koliko sklekova.